Stop. Dobro jutro, u stvari uopšte nije jutro, 20 do 1 je. Pomerili smo slikanje kolekcije za neki drugi dan, jer je Miomir dobio trahikardiju, što je mood board all over the place, i rešio je da poradi na tome. Što je možda i bolja opcija, jer sam ja iseđena, mrtva i sve po redu, ali nebitno. Bitno smo se mi juče lepo proveli, svima je bilo fenomenalno, gledam storije, gledam utiske. Uglavnom, idem da vratim neke haljine, pa idem da pokupim svoje haljine, pa idem do galerije, pa onda... ne znam dalje plan i program, uglavnom trepavice sam morala da pomerim, ne mogu da stignem na njih. I idem da izbacim vlog, u stvari samo da ga pregledam, pošto sam ga editovala pre 3 dana i ne znam da li mi je nešto promaklo, možda što ne treba da bude u vlogu. Tako da idem to da ispregledam i da izbacim, ne ide tematski video, iako je četvrtak, ide vlog. Jer sam sinoć snimila dva tematska, nisam ih ni pregledala, ali mislim da nisam zadovoljna njima, tako da šta je tu je. Uglavnom, javljam vam se uskoro, samo da se situacija malo rasplete. Bar sam nešto uradila, odnela sam haljine, pokupila sam haljinu koja trebala se prepravi moju i šablon za neko nešto što smo promašili. Sad idem do Nataše, po paket koji mi je stigao iz Sephora još dok sam bila na putu. I idem po ove ostale haljine. Joj Bože, izašle su Harry i Meghan na Netflixu, jedva čekam da ćem poći da ih gledam. Danas od vloga nema ništa. Pri tome, ja sam se sad toliko iznervirala, otišla sam po stvari koje su stigle. Top je fenomenalan, ali lanac je poslat puknut i prekratak. Druga stvar, poslat je taj top sa tim lancem, sa haljinom koja je jako delikatna. I sad je taj lanac se naravno uhvatio za tu haljinu i sad se izvuklo to sve, znači te haljine nema ništa. Pri tome na toj haljini su meni naravno u grudima mi je premala, tako da moram sada da vidim da li ću sutra da idem za Novi Sad, da tu haljinu urade po meni i da urade novu, jer je ovo dole, mislim, bukvalno kao da je felerično. I da dodaju taj lanac. Sreća pa sam otkazala slikanje danas, jer bi se ja sad tako iznervirala da sam ja došla po ovo i da ja to ne mogu da slikam, da vi ne možete da shvatite koliko bi se iznervirala. Uglavnom, to je to od mog današnjeg dana. Znači, idem kući, idem da gledam seriju, idem da odmorim glavu i živce, jer od sinoć samo razmišljam o tome kako jedva čekam kraj decembra da idem na mentalni odmor od interneta. Ali dobila sam prelep Sephora paket, evo ga ovde, tako da ću ga otvoriti sa vama kada dođem kući. I to je to od mene. Znači, jako strašno koliko ljudi ne razmišljaju. Znači, odakle ti ideja da onaj lanac koji se hvata za sve spakuješ u istu kesu sa delikatnom haljinom. Znači, sve jedno što ja ne mogu da uđem u nju, mogu da uđe neko drugi. Znači, pakao. Dakle, kao što sam obećala, Christmas PR paket Sephora koji je stigao dok sam bila na putu, ali sam ga konačno pokupila. Želim sa vama da podelim šta je u njemu, jer malo sam virnula i stvarno ima fenomenalnih stvari. Prva stvar jeste Sweet Eyes Night Light. Dakle, svake godine izađu sa jednom ovakvom preslatkom lampom. I svake godine ta lampa posjeća na Aspenu, bukvalno. Jesi ovo ti? Jesi ovo ti? Dobro, lepak ćemo skinuti. Preslatko. Pa bukvalno preslatko. Ovo će morati da ide... nekde. Ovo je jako slatko, imate decu koja se plaše da spavaju u mraku. Inače, ovo je sve trenutno dostupno u Sephora, tako da ako vas nešto zanima, možete da nađete. Ovde imamo jednu malu kutijicu. Ovo je sve
sve zalepljeno. Dobro, čekajte da vidimo. Ovdje imamo maske. Za nos, za lice, aloe vera, cherry lip balm. Ajde da to sad ne otvaramo. E, ovo je paleta. Trebala sam da uzmem nož, ako mislim da vam sve ovo pokažem. Bukvalno možda mogu sa ključeve. Bože, bože, smoto, smotani. Zašto kidaš tepih? Nemoj kidati tepih. Paleta izgleda prelepo. I što su lepe boje. Nice, nice. Dobro, zatim imamo From Secret Santa. Evo moramo da otvorimo, ali piše Charcoal and Caffeine Skincare Gift Set. Pretpostavljam da su isto neke maskice za lice. Ja kad otvaram pakete, jeste, maske za lice. Sephorine, inače, maske su fenomenalne. Eye patch, nose strip i klasična maska. Zatim imamo ove za kupanje kapsulice. Shower cream. Dobro. Ovo me jako zanima šta je. Koliko je lepa šolja. Jo, prelepo. Iva Brkić je radila ove šolje. Skroz su, ne znam da li možete da skontate, ali kakva je kutija, takva je i šolja. Ovo je prelepo. Jo, bože. Dobro. Evo ti tijepaj kutiju. Ovdje imamo Sephorine After kalendar. Ja sam inače snimila, dobila sam njihov veliki advent kalendar pre par nedelja i snimila sam to za neki vlog koji mi se čini da nikada nisam izbacila, tako da ako ja još uvijek imam taj klip, ja ću to da ubacim nakon ovoga da vidite kako izgleda njihov advent kalendar. Ne znam da li je prekasno za njega, jer kao on se otvara svaki dan do Božića, ali definitivno za tu cenu koju platite dobijete strava proizvode, tako da ako imam klip ubacit ću ga. Ali, ovo je mini kalendar. Sada da vidimo da li negde imamo što smo dobili. Benefit Brow Setter, mini pakovanje. Huda Beauty Glow Wish Blush Powder. Ilija Beauty Maskara. Makeup Forever Setting Spray. Sephorine u četkicu. Sephorine sjaj za usta i mini Tarte Shape Tape. Zatim imamo Sephorine Skin Care. Zašto je ovo svetlo ovako jako da se to ništa ne vidi, ne vredim. Ide Exfoliant Cleanser, serum i kremica. Zatim imamo ovaj pouch u kom imamo Dior kesu. Dior ima fenomenalne neke proizvode, a ovo je Forever puder. Mislim da ovaj nisam probala, tako da definitivno isprobavamo. Zatim imamo Givenchy puder. Zatim imamo Makeup Forever eyeliner. Rare Beauty maskaru. Makeup Forever eyeliner. Su ovo različiti.
Aha, jedno je olovka, a drugo je ink. Dobro. Saint Laurent Carmin. Ja ću sve ovo otvoriti pa ću ostaviti kolaž za to. Grand Cosmetics Grand Lash serum za trepavice. Makeup Forever maskara. Zašto sam se ovako stavila da me pola vidite, pola ne vidite? Real Techniques Beauty Blender. I ima još jedna stvarčica. Makeup Forever opet je ink eyeliner, ali mislim da su ovi eyelineri u različitim bojama. Dobro, kad budem ovo sve otvorila, ide kolaž na kraju. Zatim imamo još jednu takvu kesicu. Zašto je Aspen miran? Si dobro? Imamo Protect Moroccan Oil za Heat Protection. Dr. Jart set. Guerlain ulje. Clarins serum za oči. Dr. Jart i Sephorinu masku. Pathology Bubbly Eye Gel. Dole, ne vredi. Nema se mesta. Dr. Jart Color Correcting Treatment krema za kojom svi lude. Jao, Clinic Take the Day Off. Obožavam ovu stvar. Dobro. Sephorin Lip Scrub. I Sephorin Lip Balm sa kokosom. I još sam nešto ja ovdje vidjela. Evo ga. Tom Ford Black Orchid Parfum. Jo Malone. Ne znam da li znate da Jo Malone može se nađi u Sephori. Wood Sage and Sea Salt. Mislim da ovaj nisam pomirisala. Sad ćemo da vidimo. Nije moj miris, ali miriše jako sveže. Tako da, ako volite svežije parfeme, ovaj je odličan. Zatim... Ne vredi, ja sve trpam u kesu iz koje moram da vadim. Ovo je fazon fail života, ovaj video. Imamo još jedan parfem, Jimmy Choo I Want Choo Fever. I ovo ćemo da otvorimo pa ćemo da vidimo. Sephorin Beauty Blender. Sephorin Primer. Sephorin Best Skin Ever Glow Puder. Ja sam probala mat. Mat je odličan. Ja sam ga dugo mešala sa nekim drugim puderima. I strava je. I imamo još dve stvari. Mineral Compact Sephorin. I ovo je Sephorina olovka za obrve. Ne znam koliko ste mogli da vidite bilo šta od ovog svetla, ali sad ću ja to lepo da poređem po podu i da vam snimim šta sam sve prelepo dobila. A kako budem isprobavala ove neke stvari koje nisam probala, ja ću vam davati reviews. Ali ako vam treba novogodišnji poklon za nekoga, u Sephori ima tih fenomenalnih setova koji su po odličnim cenama u odnosu na ono što dobijete unutra. Hello! Bog je slakutija. Samo ti kažem, znači idio tebi danas donosim pošto putujem i rekao da bi Aspen... Hvala! Kao nije zbog tebe, nego zbog Aspena. Naravno, Aspen, večita glavna zvezda. Joj, jako se radujem. Koja boja? Zeleno. Ali javi ako hoćeš, znači nešto drugo. Ne. Zeleno. Hvala! Dobro jutro. Ja... maskirana. Pokušavam da idem da stignem da se isveniram pre nego što moram Aspena da odvedem na kupanje. Mrka kapa. 12.25 je. Aspen treba bude na kupanju u 1.20, a ja imam masažu u 1.30. Zamaskirana sam jer počupala sam sve trepavice sinoć. U stvari lažem. Počupala sam bila jedno oko i ostalo mi je drugo oko.
i kao ne bi počupala, nego sam bila iz fazona možda da skinem trepavice i kao malo da odmorim oči. Međutim, to je delovalo kao fenomenalna ideja sinoć u mraku 7 minuta. Ja se budim jutros i iz fazona sam hell to the no. Sreće pa imam praktičan termin danas svakako, tako da... To je što je. Ja znam da su vama svi imate trepavice ovakve i onakve, ali ja sam sebi bez njima A. Bez njima. Bez njih. A. Kao da sam, ne daj Bože, bolesna. B. Koliko god šminke stavila na sebe, nisam sebi našminkana. Ja trepavice ove što se lepe, ne mogu da zalepim. Mislim, kao nije da ne mogu da zalepim, nego mi je večito neka rupa između oka, odnosno između trepavice moje i veštačke. Jednostavno sebi izgledam, pogledajte, da te Bog sačuva, kao da nisam ja, znači nije mi dovoljno kao, ovako sa trepavicama, u svakom momentu ste našminkani, bukvalno, tako da ništa od toga, pokušali smo i to je to. Uglavnom, to je neki plan za danas, preliminarni, ali javljam vam se kako se bude sve odvijalo, jer... Ne znam, uopšte moram da se isfeneram, pošto izgledam, znači još uvek mi je kosa od žurke. Mislim, skinula sam onu ćubu na glavi jer me toliko stjecalo da i sad je to sve, pola je sa gelom i sa penom, pola je, ma ne znam uopšte što da vam kažem. Tako da vidimo se ako stignem kod Srđana, ako ne stignem, vidimo se na vozači. Se žuri, onda to ovako izgleda. Uspjela sam da se isfeniram i nabila sam kačket na glavu da ne bi pokisnula. Mislim kao... Šta god. Evo, vozimo lešanara na kupanje, tako je gužva po gradu. Tako da, malčice kasnim na masažu, ali javila sam. Tako da, sve pod kontrolom, sve je okej. Jednom u životu ne dođem 20 minuta ranije i ne mogu parking da nađem, a uvek ima parking ispred, znači Murphyjev zakon, ali parkirala sam se i idemo da izbacimo vodu iz mojeg zglobova pod hitno. Sad ću vam sve objasniti što radim, jako sam pričala na ovu temu, znam da ljude uvek zanima. E, sad kad sam se dočepala ogledala, da vam pokažem kaput koji je stigao od Lee Weinhall. Mnogo mi je dobra ova tamno-zelena boja. Isti je dobio i Aspen. I o, kako je ovdje lepo toplo. Tako da, eto. Ja bez trepavica, ali ne zadugo. Uglavnom, evo sedi moja Kris ovde. Nas dvije smo zaključile da muškarci samo treba drkati i da ih treba manipulisati do sudnjeg dana i sad treba obratiti igricu. Kako oni, tako mi. Jel' tako? Slažem se. Evo, Milica me masira da izvuče ovu prokletu vodu iz mene, jer ovo je strašno, jel' da? Onako, može bolje da bude. I bilo je mnogo bolje nego ja nisam bila, pa jedno mesec dana sigurno. Tako nešto, ali možda i jače. Nisi bila sigurno jače. Jače. Nisam stigla, šta da radim. Ja ili idem svaki dan ili me nema. Da, bukvalno. Znači, kod mene nema. Ili ne radim ništa i ba imam vremena koliko hoćeš, ili sam u takvom gasu da je to strašno. Snimaš? Snimam. Reci slobodno. Da održiš kontinuitet sa videima. Evo, sad moram da izbacim nam. Moji mali zglobovi da se pojave konačno. I evo, gotove smo. Sad ću vam u kolima sve dalje ispričati. Završila sam trepavice. Stavili smo inače malo prirodnije nego inače. Nisam imala puno vremena, morala sam krenem po Aspena. Umeđu vremenu sam dobila milion komentara vezanih za vlog da nije u dobrom kvalitetu uploadovan. Ne znam kako se to desilo, tako da sam ga skinula. I sad moram da trčim kući da ponovo editujem taj vlog, zato što sam ga obrisala. Zagrcam se, ja se izvinjavam. Ju, ali pre toga moram pospati na koji je na kupanju. Joj Bože. Strašno. Tako da trčim kući da to obavim.
Ali takav je kolaps da je ovo strašno. Bukvalno je strašno. Radno. Evo imam još 39 minuta da se uploaduje video. Nosim ga sa sobom dole u auto jer idem da očistim auto. Ne znam ko slavi što je Hrvatska pobedila. Ja slavim. Svaka čast komšijama. Upaljen televizor. Holandija, Argentina. Iskreno, ja navijam za Holandiju. Znam da se mnogi neće složiti sa mnom. Ali, eto. Tako da, čekam da odem da pokupim aksice. I to je to. Nema ništa od snimanja MacBanga danas. To ćemo sutra da radimo, jer toliki mi je haos u stanu. Aspen, kako dođe hrana, će biti nemoguć. Tako da, ostavljamo to za sutra, pa... Ko mene sad ovdje? Aha, okej, okay. Ništa. Javljam vam se malo kasnije, svakako. Dobar dan. Rekla bih dobro jutro, ali stvarno ne mogu da vas lažem, jer je 4 popodne. Ja sam spavala konačno do kasno. Probudila sam se oko 1:30. Pri tome nisam ni tako kasno zaspala, tipa oko 2. Tako da, nadoknadila sam sve što sam bila umorna. Goca nam je tu, molim, pogledaj, Goca ti je ovdje zagradila s jastucima, ne možeš da se pomneš. Goca nam je tu, ja se spremam, treba da idem do galerije da kupim nešto i treba da idem na večeru u 6:30 sa Sarom iz VIP-a. Tako da, to je plan za danas. Također, moram večeras snimiti tematski video. Da li MacBang? Ne verujem da ću večeras snimati MacBang jer ću jesti u 6:30 pa nema poente. Ali imam neke 2-3 druge ideje, tako da vidjet ćemo. Jako neeventful. Ne znam ni gde sam sinoć završila vlog. Vjerojatno se nisam ni pozdravila s vama. Ne znam ni koliko materijala imam od prethodna 3 dana jer je baš nekako bilo tamo, vamo, vamo, tamo, a ništa sad kao nešto prezanimljivo. Tako da, našminkala sam se. Ovaj puder koji vidite na meni je mix 3 pudera. Mix 3 pudera, ludilo kad se sastave. Sad ću vam i pokazati koji su, ali idemo prvo do sobe za šminku. Ovdje je tek Sodoma i Gomora. Ali, ja volim da mešam parfeme, volim da mešam pudere, svašta nešto. I isprobala sam sljedeću kombinaciju još juče i dopala mi se, tako da sam je danas ponovila. Dakle, iskapam sva 3 pudera ovdje na ruku, izmešam ih i onda ih stavljam na lice. U pitanju je Giorgio Armani Luminous Silk, jedan od najboljih pudera na svijetu. Zatim imamo Sephorin Best Skin Ever Glow. I kao posljednja stvar, ovo sam dobila u onom Sephorinom PR setu, Dior Forever. Znači, ova 3 zajedno. Znam da niko nije luda da kupi 3 pudera da ih meša, jer kao šta god. Ali, ne znam da li možete da vidite ovdje, koža mi izgleda perfektno. Snimit ću neki video sa novitetima koji mi se dopadaju i snimit ću neki video sa proizvodima koji mi se dopadaju, koji nisu high-end, jer vidim da ih ima par. Tako da, eto, to možete da očekujete u narednim danima, ne znam kada, možda već i bilo, zašto si besan? Ali odoh da se obučem i idem ka galeriji. Vi znate koliko ja volim ovog psa? Znam, ja volim. Ma, ja da ga ne mislim. Kaže Goca da ne treba da ga voli. A Goca tebe voli više nego mene. Moj star, moj star, moj star! Evo, poču. Ovo je stopo skupaj razmora. Čekaj da te spustim. Hoće biti dobar dok mama ide da večera. Neko se parkirao iza mene, ne mogu da izađem. Tako da sad čekamo. Ponula sam, pokazala sam ja mislim ovo u nekom vlogu. Home spray. Ovako izgleda. Ponula sam ga u kola, da mi lepo miriš u kola. Tako da, to je to. Idemo do galerije u potragu za čarapama za moje nove aksice, koje vam nisam ni pokazala, ali ubacit ću ih posle. Moram da dejemo po neke osnovne potrepštine. I još mi je nešto trebalo, ali sam zaboravila. Tako da, evo ga čovjek.
Javim vam se kad dođem tamo. Svi ste me poslali u Sensei potegnuti ukrase i evo mogu da potvrdim da ih ima, kao i svašta nešto za kuću. I uopšte nisam znala da ovo postoji, tako da hvala na informacijama. Ovo podsjeća kao Primark Home. Top. Ova lampa mi se sviđa na baterije. Ušla sam da kupim te teget ukrase, preljubazan dečko radi na kasi, ja stojim, kaže on, pozdravi Aspena, lepše si uživo, tako da veliki pozdrav za njega. I sad me je poslao gore na sprat jer je rekao da ima nešto za kuce. To moramo da vidimo. Možda mu nađem nešto što verovatno ne bi ni obuko, niti bilo šta, ali ajde da vidimo šta imam. Uradit ću hol kad dođem kući. Evo, ako nekom treba spora hranilica za kucu, 500 dinara preslatka. Ima i ova. Roze obično činija. I loptice. Nama od ovog ne treba ništa, ali eto, čisto da vi vidite, možda nekom zatreba. Imamo samo jedan mali problem, ja ne znam gdje je Kalcedonija. Znam da sam je videla i znam da je ima, ali ne znam gdje. Ćao! Ove su mi top, iskreno. Ove su prelepe, ali ostale su samo 36. Ima i ove u bazu. Ove kao od frotira. Ljudi, ovo je raj. Premium pet organizuje za kuce nešto. Jo, Bože. Jo, Zara, ne možemo da pomožemo. Možemo, naravno. Joj, Bože. Ne takmiče u prvoj kategoriji, molim da se malo pomere ka levo da... Znači, ne spadate koliko preslatki puca, ali ja moram naći Kalcedoniju. Ja i dalje ne znam gde je Kalcedonija, prošla je sat vremena. Ovaj... Kada sam došla i dalje ga nisam našla, tako da... Idemo da... Dolce & Gabbana cipele su mi prelepe. Mislim kao klasično, mislim što su srebrne. Ima i zlatne, to mi je možda potrebno. Nije toliko toplo da sam skinula jaknu. Evo me u DM-u. Bože, tako mi se nešto zavrtilo u glavi u DM-u. Znači, toliko mi je toplo da je ovo strašno. Čekam Saru. Treba da dođem za nekih 20 minuta. Tako da sam sela u kola da dođem sebi malo. Znači, i gladna sam jako. Ljudi, Maroko je pobedio Portugal. Toliko sam želela da Marokanci pobede. Znači, presrećna sam. Tako da, idemo dalje. Večeras je isto jako bitna utakmica. Francuska protiv Engleske. Ja iskreno navijam za Francuze, realno. Ali, vidjet ćemo... Evo je sveća koju sam dobila od Vlade, a ima i Salted Caramel koja miriše ludilo, samo je ova mala, nema velike. Ali fenomenalno. Kradem Sari VIP. Ima novi sa kokosom. Evo mi je Coca-Cola. Sve sam pokrala, tako da je Kristina, to. To je to od mene. I evo me nazad kući, znači, bože, kakav dan, šta sam sve saznala, znate da mi nije dobro, bukvalno, ali ne mogu o tome još da pričam dok ne rešim tu stvar, tako da, verovatno ćete saznati u nekom od narednih vlogova. Uglavnom, želela sam da vam pokažem šta sam kupila, izvoli Aspene. Bila sam u DM-u, u Zara Home-u i u Sensei-u, mislim, bila sam još mnogo radnje, ali ništa nisam našla. Ali mi je pukla kesa iz DM-a, tako da sam ubacila u ove dve, ali hajmo prvo sa time, pošto su te stvari na vrhu. Prva stvar jeste ovaj kao neki multivitamin sok sa, bože, marakujom. U glavi mi sve vreme passion fruit, obožavam ovaj sok. Zatim imamo quinoa chips sour cream. Ja tako volim da, volim, obožavam da isprobavam te neke nove stvari. Ovaj korn je čokolada, banana, jedna od mojih omiljenih stvari. Zatim imamo omekšivač Tesori d'Oriente, koji miriše ludilo mozga. Obožavam ovaj omekšivač. Ako ga niste pomirisali, trk u DM da vidite, jer je stvarno prelep. Moj
najomiljeniju kokosovu vodu, mislim sam ovo pokazivala i u prošlom holu. Još jedan korni. Ovo je najbolja stvar ako imate problem da vam se zapušavaju cevi, kao otkud Zorana ovakva vrsta influencera, ali mene ovo bukvalno spašava. Aspene, nemam ništa za tebe, sve spoja, ne to. Ne to. E, ovo nisam probala. Ovo je neka čokoladica sa vanilom. I još jedan korni. Zatim, za boga, magične krpe koje mi je Goca naredila da kupim. E, konačno je stigao kod nas ovaj, ove Lenorove kuglice za veš da lepše miriše. Naravno, sa vanilom. Šta bi ja drugo uzela? Još jedan omekšivač. Kiko Sensitive. Isto prelepo miriše. Ovo za cevi. Uzela sam dva proteina, ova mala sa vanilom. Ja inače ovo volim da stavljam u ovsene kaše i uzela sam jedan cookies and cream da probam. Ovaj nisam do sad probala, ovaj sa vanilom je odličan. E, ovo protein smash. Mene inače zabole dupe za protein, znači nisam osoba koja trenira i kao palim se da ja sad sve jedem sa proteinom. Dakle, ja ovo stavljam isključivo zbog ukusa. Međutim, volim kikiriki puter, obožavam ga i našla sam protein smash, high protein peanut butter sa belom čokoladom. Iskreno, ovo jedva čekam da probam. Kao znam da protein goji, sve je to legitimno, ali ja ne jedem toga u ne znam kojim količinama. Ja bukvalno prospem polovinu ove kesice u opsenu kašu. Čekajte da im šta još ovdje ima izdjema. Ovo je isto samo da se pušta hladna voda, pošto imam za toplu i za hladnu. Kese za džubre, isto Goca naredila da se kupe. Dobro, ovo je ovo isto. Mislim da je to to. Da, to je to iz DM-a. Sada idemo na Sensei. Ja uopšte nisam znala da u Senseiju ima taj home deo, kao u Primarku, kao u H&M Home-u. I imaju stvarno fenomenalne i jako povoljne stvari. Ja nisam sad uzela nešto previše, ali uzela sam ove LED lampice sa ovim kao zlatnim za 899 dinara. Ovo ide na baterije i ovo mi je baš nešto bilo slatko. Zatim sam uzela ove teget ukrase kao zvezde. I uzela sam ovo pakovanje od 4. Ove zvezde su bile 499. I ovi su 499, namjerno nisam uzela mnogo, zato što mi ne treba mnogo, trebalo mi je samo par teget ukrasa, čisto da dodam da ne budu samo ovi irvasi. I posljednja stvar iz Senseija, isto ove lampice za 499 dinara, evo ovdje se vidave kao zlatne. A onda sam spontano ušla u Zara Home jer sam htjela da, vidjela sam onu sveću što mi je Vlada uzeo, pa sam vidjela da ima i onaj diffuser sa istim mirisom. Međutim, onda sam vidjela Salted Caramel, ali imali su samo malu sveću i realno, trenutno mi ne treba sveća, imam 200 sveća koje palim svako večer, dok ne potrošim makar nešto, ne kupujem sveće. Ali naravno, pošto mi se miris toliko svideo, uzela sam Hand and Body Wash. Znači, ne shvatite kako ovo. Čuo toliko dobro miriše. Jeste Salted Caramela, ali ja osjećam i neku vanilu unutra. Fenomenalno. I kupila sam nešto totalno nezanimljivo, a to je peškir. S obzirom da sam ja u naletu mog besa pre par nedelja pobacala sve peškire koje sam imala u kući jer su mi bili grubi i nervirali su me i ostalo su mi dva Zarina isto velika roze peškira i kao kad Goca opere ta dva, treba mi treći, tako da sam, eto. To sam uzela, pošto sam u deficitu sa peškirima. Kupit ću još ovih belih, ali mrzalo me danas da vučem, jer sam išla dalje na večeru i sve to koju vam, naravno, nisam snimila. E, ono što je strava, to sam pokupila od Care, vidjeli ste malo prije. Uzela sam nove vipstike, dakle ima Q, koji izgleda ovako, i ima X, koji izgleda ovako. Dakle, ovo su ovi vipstici koji se ne pune, koji imaju određeni broj koliko puta možete da uvučete. Uglavnom, uzela sam kolu da probam jer je kola nov ukus. Kokos, jer je meni kokos jedan od omiljenih. Oni do sad nisu imali kokos, ali su ga ubacili.
I ovaj je imala samo X energy drink kod sebe, tako da sam njega uzela. Inače, moj omiljeni ukus lipstika je banana, za bananom ide breskva. I to je to, to je sve što sam imala da vam pokažem. Ja verujem da se danas više neće apsolutno ništa zanimljivo desiti, tako da ja ću ovaj vlog, od koliko god materijala da imam, da zaustavim ovde. A sada ću da vidim da snimim neki tematski video. Gde mi pišti telefon? Sada ću da vidim da snimim neki tematski video i da to možda izbacim sutra. Eto. Mukbang neću danas raditi, iako sam obećala, s obzirom da sam se najela kao svinja u Đuliji. Ali sutra snimam mukbang, obećam. Tako da sljedeće nedelje bi možda moglo da ide malo više tematskih videa nego vlogova, jer se moj život pretvara u jedan totalni haos. I vidjet ćemo. Eto. Nadam se da moj vlog nije bio mnogo dosadan. Ali ljubim vas i vidimo se sutra i ovo na novo. U stvari možda sutra ne budem vlogovala pošto je nedelja i nemam plan da izađem iz kuće. Ali svakako vidimo se sa nekim videom.